u novoj epizodi. Zašto si objavila one slike? Bolje sa Aleksom. Mislim, manje su kompromitujuće. Ej, Marijana, ćao. Kako si? Dobro, kako si ti? Ja sam dobro, dobro, da. Sa Coletom sve u redu? Da, da, da. A što pitaš? To što očekuješ od mene nećeš dobiti. Ne javljaš se na telefon, ne odgovaraš na poruke, a onda misliš da ću biti tu kad se zatrebam. Nisam te zato zvala. Ti mora da si gadno ucenjen čim tako lupetaš. Nije mi je dobro. S kim si bio danas u biznis klubu? To je bio poslovni sastanak. Ne laži, Cole. Šta se desio ovde? Pa Ivanu se slošio nešto. Ma odvela ga hitna pomoć u bolnicu, nije dobro. Igre sudbine. Večeras u 20. Na Prvoj.